Mnogo je projekata bilo, ja mislim da smo već i pozaboravili dosta toga šta smo uradili. Jedan trenutno sada od značajnih jeste ovaj most, zatim bazen, uskoro i on u toku narednog meseca i u toku septembra meseca doći će vratno do otvaranja, znači sve to u jednoj završenoj fazi. Ja ću samo ovog prilikom da pohvalim izvođača radova koji, evo, neko ko može da radi i to uradi u nekom određenom i predviđenom roku, čak da kažemo kako to Mrkonjić kaže, nešto možda malo i ranije. Znači, to je za svaku pohvalu, za razliku možda od drugih projekata, i to vrlo značajnih, gde se taj tempo rada možda usporava, ali nije na kraju ni to bitno, bitno je da se završavaju objekti i da nastavimo sa nekim budućim objektima. Verovatno ćemo upoznati javnost koji će to biti novi objekt.